Povodom obeležavanja 75 godina od osnivanja kulturno-umetničkog društva Mladost sutra će na letnjoj pozornici na Paliću sa početkom od 20 časova biti održan koncert folklornog ansambla i narodnog orkestra. U okviru bogatog programa na koncertu će biti prikazane tradicionalne folklorne igre iz raznih krajeva Srbije i regiona. Ulaznice za koncert mogu se kupiti u prostorijama kulturno-umetničkog društva Mladost ili na dan koncerta ispred letnje pozornice na Paliću. Događaj predstavlja krunu našeg dugogodišnjeg rada i priliku da zajedno proslavimo značajan jubilej. Pozivamo sve ljubitelje kulture, tradicije i folklora da nam se pridruže u ovom posebnom trenutku i budu deo naše proslave. Publika može da očekuje veče ispunjeno bogatim kulturnim programom, koje će kasnije moj kolega Nemanja Marković da predstavi malo detaljnije. Obuhvata znači tradicionalne igre i pesme iz različitih krajeva Srbije i šire. Naši članovi zajedno sa Narodnim orkestrom pripremili su raznovrstan i dinamičan repertoar koji će dočarati lepotu i raznovrsnost naše kulturne baštine. Biće to pravo slavlje folklora sa posebnim gostima i iznenađenjima. Program smo zaista pokušali da upodobimo i prilagodimo ovako svečanom jubileju našeg KUD-a, tako da će igre biti zaista na neki način jedan izraz kulturne baštine svih naših naroda, tako da možemo da očekujemo od severa do juga vertikalom, horizontalom naše zemlje sve igre svih naših naroda. Takođe, moram da napomenem da će se na programu, na ovom koncertu i naći premijerno, to jest izvesti, koreografija igre Vranjskog Pomoravlja, što još nije rađeno, čini mi se, ni u našem gradu, da smo mi prvi KUD koji je istražio tu oblast i postavio to na svoj repertoar.